motherfucker, ha! Šon za 4. A šta ima bre, evo vidim svi živi snimaju, zašto i ja ne bi snimao, brate, kakva muzika. Samo će smanju malo. Svi živi snimaju, zašto i ja ne bi snimao, brate. Pera, Mita, Trta, Joca, Ana, Ivana, Mića, Pića, brate, svi živi snimaju. Samo vidiš, brate, piše stories, clipping, blogging, tripping. Svi su novi motherfuckeri. Ali dobro vam ide, hoću vam kažem, dobri se, gledam sve, živo. Redo, čao, zdravo. Da vam ispričam, bre, da ne tupim ja tu više, nego da vam ispričam čo mi se desilo. Otišao ja da kupim, brate, one sjelice. Jebote život, pačo, otišao ja da kupim ove sjelice što svetle za novu godinu, ono, što menjaju boje, ono, žuto, zeleno, naranđasto, plavo. I odim ja prvo na buljak, motherfuckeru. Ne mogu da se koncentriš koliko je dobra muzika. Otišao ja na buljak i fazom. Šta je bre ovo, kurac, govno? Šta 720? 360 da sviraš? Na 365 da mi sviraš tu, nema mi lažeš. Otišao ja na buljak, brate, tamo čuješ samo ovako dolari, euro, dolari, samo ovako stoji ovako dolari, jedan više ovako petarde, bombe, dinamit. Ja gledam, kaže petarde, raketice, treba petarde, rekao ne, izvin, kažem petarde. Ja gledam, ja krenem kroz buljak. Bombe, dinamit, eksploziv, C4, idemo, Kalašnjikov. Ljudi mi gledaju ovako. Što ti normalno kao, bomba, dinamit, C4. I ništa, nađem ja prvog Kineza koji prodaje sjelice te, i on tu meni nešto, 250 dinara, deta, samo da tebe 250, ja kažem, Kinez, what? On mi gleda ovako, kažem, Kina, čo ima, čo robiš? On me gleda, kažem, čo radiš, Kina? 150 dinara i idem home. No, 250 dinara, nema 250. Rekao, će mi sjelice 250 dinara kad će crkne posle 2 dana. Neće da izdrži ni do, neće ni 7 dana da mu dam, on će da zvekne. No, 250 dinara. Rekao, za tih 250 dinara mi kopaš baš tu malo, može? Kaže on, ne, no. Rekao, može, kopaš 250 dinara, baš tu malo. No, sjelice, svetli, mraku. Rekao, pa nego neće svetli sjelice nego u mraku, neću valjda u dan da mi svetli. Sjelica u dan da svetli, what the fuck je. Nebitno, kaže on, ja kažem, 200 idem kući. No, 250. Ja kažem, ma čao, neće kupi, no. Manko, to 50, proda to 50, rekao, ma čao, nema to 50 dinara, nema čao. Nastavim ja tako, brate, opet tamo, kažu petarde, ja kažem, bomba, ćeš bombu, brate, bombu, imam bombu, jebote. Me gleda. I ništa, nađem na drugu Kineza, on isto, pošto košta, ja ga pitam, izvini Kina, pošto košta? 300 dinara. Ja rekao, komšija 250. Ja kažem, komšija Japan, brate, 250 dinara, pa je. No, 300 dinara. Ja kažem, 200 idem kući. No, 300 dinara. Čevo, što da niko neće se cenka ovdje materom. Svi nešto 250, šta bre 250, za te pare možda mi kopaš i da mi sušiš baš tu isto vreme, matori. Ja kažem, a ti meni malo kopa baš tu 300 dinara. No, ja kažem, do you speak English? Kaže on, samo tebi srećna nova godina i prijatelju neće kupi više ništa. 250 dinara i čao. No, ne, 200 dinara. Kaže on, može? Kažem, ne može, neću za 200 dinara kupim ni da sija, brate, na svemir, neću, čao. I kod treći Kinez, ne kineskinje, da odem tamo, ali ćeš muziku, uzme onu udari, one šepe, isprskao sam se, može malo tungo music, malo, ako se izduva, jako music, je, i ona smanji music, tako se čuje što čuje, oni ne pevaju, oni lupaju u šepe,
What the fuck je? Prso vid mozak. Ajme prso vid mozak, napraviti fan page u mojoj rečanici. I ona pitam, jel ima sjelica, sija, mrak, jelka, nova godina? A ima, pošto košta, 150. Može, prodato. I ona, kupim ja kod nje, dođe kuću, bodem ono ništa. Ja bre, šta uradi ova bre žena, sad ću da je iskazapim. Ja izvedim, vratim, ono ništa. Znao sam, ne veruj kada laže. Ne veruj ženi koja laže. Ja opet ubodim ono i počnem mi peva. Gde se gasi ovo govno, čupaj gazi, mati jebe. Ono, brate, ja upodem ono i sija. Tako, do 50 dinara, mene zajebala malo. Ja sutradan opet odem kod nje, kažem, ti mene zajebala. Jer ono, no, ja tebi plodala, no, nema nazad. Tako, nema nazad, nema. Jebem ti majku. I vratim se kući, brate. Šta je sad, sve da ubodem? Ono, ubodem u lampu, lamperiju, gdje ubodem, on čuješ i sija samo žuti crveno, ovako, sad svako kreće. Nema ni dugme da promeniš boju, ni muziku da promeniš, barem već sam učio jebote. To bi bilo to što sam teo da vam kažem, motherfuckeri. Svi danas snimaju, brate, evo ja da snimim jedan klip, pozdrav za sve vlogere i pozdrav za sve vas koji me gledate, uđite u fanpage dole. Šta više da vam kažem, ovo je Šone 4, motherfuckeri, ja slušam malo muziku. Ljubi Šone, sve vas ljubi Šonze i veliki pozdrav i vidimo se.